A kako pušenje utiče na naše zdravlje, pitamo doktorku Iku Pešić sa Instituta za pulmologiju. Dobroveče. Kako pušenje utiče na zdravlje? Dobroveče. Vrlo štetno, izuzetno opasno i, kako bih rekla, neosetno. Na duge staze, ali vrlo sigurno. Znači, polako, ali sigurno. Nažalost, mnoge posljedice ostavlja na srcu i krvnim sudovima, na mozgu, na plućima, znači posebno na plućima, direktno izaziva rak pluća i direktno izaziva hroničnu opstruktivnu bolest pluća. Znači, to su vrlo ozbiljna, vrlo teška i vrlo hronična stanja. Koje ste, recimo, zdravstvene tegobe primetili kod vaših pacijenata kada dođu na pregled kod vas? Šta ste zaključili? Pa najčešće je to opstrukcijski bronhitis, zatim emfizem pluća i ona akutni simptomi poput kašlja, poput sinuzitisa, poput laringitisa, poput suznih očiju. Zatim, kod mlađih pacijenata i, nažalost, nagluvost iz prostog razloga što su kao deca, kao mali bili izloženi duvanskom dimu i onda su imali česta zapaljenje uha. Šta onda to duvanski dim sadrži kad izaziva sve te, da kažemo, bolesti? Duvanski dim je najopasnija hemijska smeša na svetu. I to je i najveća hemijska smeša na svetu, iz koje ni jedna supstanca nije korisna za organizam, već su sve vrlo toksične, štetne i opasne po ljudsko zdravlje. Preko 70 ih je kancerogenih, a ukupno ih je do sada detektovano, odnosno dokazano, 7437. I to je jako ozbiljan i veliki problem koji obično pušači ne doživljavaju kao problem i ne doživljavaju da svakim udahom duvanskog dima unose toliki broj hemikalija. I to je ono što je jako opasno. A među tim hemikalijama je najopasnija, ali ne najštetnija, a to je nikotin. Jer je to droga i to je razlog zašto je svaki pušač prinuđen da svaki put unese preko 7500 hemikalija u svoj organizam. Sada kada smo sve to zaključili, kako onda da se rešimo te štetne navike? Koje metode vi primenjujete ovde, koje metode se primenjuju u svetu, da li su one slične? To su vrlo komplementarne ili kompatibilne, kako bih rekla, i skoro iste metode. Mi smo to malo prilagodili za naše područje, naravno ni ista kultura ljudi u svetu, tako da smo mi to malo adaptirali. Inače, to su metode koje su iz poznatog Fiore vodiča, metode koje se koriste i na Mayo klinici, koje se koriste u Engleskoj, koje se koriste u Nemačkoj, u Australiji, u Kanadi, svim Francuskoj, Italiji, svim tim većim i naravno i manjim zemljama. Ono što smo mi kod nas uradili ovde, mi smo razvili ta savjetovališta i imamo taj individualni i grupni pristup. Recimo, pušač dođe kod vas, zakuca na vaša vrata, šta sledi dalje? Kada dođe zakuca na naša vrata, moramo malo i da mu zakažemo, jer ne može, jer smo poprilično okupirani sa pušačima i moram da priznam u poslednje vreme. A kada dođe na termin, mi vrlo pažljivo sagledamo njegov pušački status, to su specijalizovana testiranja, zatim zdravstveni status, kompletan klinički pregled i na osnovu toga se određuje program. A programi su ovi koji su, rekoh vam, iz Fiore vodiča, koji su podržani sa jako dobrim farmakološkim sredstvima kojih ima i kod nas. Nemamo celu paletu farmakoloških sredstava u našoj zemlji, one koji se koriste u svetu, ali imamo dosta dovoljan broj, tako da možemo pokriti sve profile pušača i oni koji mogu neki lek da koriste i oni koji mogu druga sredstva da koriste. Tako da tu imamo naša sredstva substitucionu terapiju, tu imamo citizin, novo sredstvo na našem tržištu i tu imamo i bupropion. To su dosta kvalitetna pomagala i velika pomoć pušaču, pored onih svih saveta, instrukcija, kontrole stresa, kontrole dokolice, kontakta, kontrolnih pregleda i svih ostalih delova programa koje oni koriste. Sada ono što mene zanima, uveden je zakon o zabrani pušenja, kako je to uticalo na broj, da kažemo, pušača u Srbiji, ali i koliko se ovaj zakon poštuje u ostalim evropskim zemljama? Pa, zakon o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu kod nas je dosta dobro prihvaćen i on se dosta dobro
sprovodio i podržavao na osnovu istraživanja koje smo imali pre godinu dana. Nažalost, ove godine smo trebali da još uradimo jedno istraživanje da bismo mogli oceniti kakav je napredak ili kako je stanje sada sa primenom zakona. Zbog nedostatka sredstava to je odloženo za iduću godinu. Ja se nadam da ćemo to vrlo brzo uspeti organizovati s jedne strane, a s druge strane, što se tiče same podrške stanovništva, jako je velika podrška stanovništva našeg za taj zakon, negde oko 80%, čak i među mladima je jako visok procenat za podršku tog stanovništva, tog zakona, pardon. A kako je u ostalim evropskim zemljama, koliko se poštuje ovaj zakon? Malo je to drugačije u evropskim zemljama, naročito u onim dobro organizovanim i uređenim zemljama, zato što tamo se svi zakoni generalno poštuju i tamo je to mnogo bolje. Na primjer, u Italiji vi ne možete da ne poštujete taj zakon jer su ogromne kazne i vas kazna stigne tamo. To se isto odnosi na Francusku, na Englesku, na Irsku. Irska je recimo jedna od prvih zemalja u svetu koja je uvela zakon o zabrani pušenja na svim javnim i radnim mestima, dok je Urugvaj recimo država koja je prva država u svetu bez duvanskog dima. Tako da su tim putem krenule i mnoge druge zemlje. Tu je Australija jako odmakla, Kanada, ali od onih zemalja u Evropi koja je vrlo visoko po tom pitanju se razvila i sprovodi taj zakon, to je Turska. To je iznenađenje onako svih nas. Ali da i ne idemo tako daleko, imamo i susjednu državu, tu je nam je Makedonija, koja izuzetno dobro poštuje taj zakon. Što se tiče našeg zakona, mi još tražimo podršku malo i naše inspekcije. Jeste da svako od nas pojedinačno sprovodi zakon i pridržava se zakona, je li tako? Ali inspekcija je vrlo značajan element koji to treba da poprati i da to isprati do kraja.